Hvalimo se našim precima koji su bili slavni, koji su bili moralni. Danas se sa precima fale samo ljudi koji trguju sa životinjama, znate, sa psima i konjima. Kažu, znate, on ima šampione, onda i onda. A nekad su se ljudi hvalili sa svojim precima, kad su se ženili. Onda su ljudi gledali iz koje kakve familije. U svakom slučaju, u tom procesu da čoveka vrati u život. Tvorac u ljubavnom pismu, u svetom pismu, dakle, informiše čoveka o istoriji ovoga sveta, o istoriji pobune i u tom svetom pismu daje informacije kako čovek može da se vrati u život. I napravit ćemo jedan kratak pregled informacija. Sa naučnog aspekta poredit ćemo ono o čemu tvorac govori u svetom pismu i vidjet ćemo kako savremena nauka na to gleda. Ovo će biti jedan kratak pregled, ali dovoljno informativan da dobijemo dovoljno informacija o tim suštinskim pitanjima. Oni koji budu hteli više informacija moći će da nabavaju literaturu ili na web sajtu. Kada čitamo istorijski izveštaj o nastanku planete Zemlje, možemo da vidimo da je planeta Zemlja nekada bila rajska oaza. Ovde je bio raj. Idealni uslovi. Klima je bila umerena na svim meridijanima, nije bilo godišnjih doba. Znači, stalno je bila umerena klima. Nije previše vruće, nije previše toplo. Nije bilo pustinja, nije bilo ledenih pojaseva, kao što su danas ovi na severnom i južnom polu. I uslovi su bili zaista savršeni. Čovjek se pobunio protiv tvorca, čovjek je krenuo da uništava svoje zdravlje i da uništava okolinu. Posljedica toga, odvajanja od tvorca i kršenja prirodnih zakona, jeste bilo da su klimatski uslovi promenili i da su oni danas kakvi su danas. Međutim, mi, proučavajući istoriju naše planete Zemlje, postoji jedna disciplina koja se zove paleontologija, to je nauka o fosilima. Ja sam imao priliku da to studiram na geološkom fakultetu, tu paleontologiju, te fosile. I evo, možemo da pogledamo na sledećem slajdu, možemo da vidimo jednog naučnika, paleontologa, koji u ledenom polu, na severnom polu u ledu, je pronašao, izvadio jednu od bezbrojnih tropskih školjki. Tropska školjka koja živi samo u tropskim morima, evo je danas zaleđena na severnom polu. To je nekada bilo tropsko more. Ovde na severnom polu pronađeni su i fosili krokodila, zmija, južne bukve i drugih tropskih organizama, organizama koji žive u toplim regionima. Znači, tamo je nekada zaista bilo toplo. Takih fosila ima zaista bezbroj. Kad odete tamo gde su danas pustinje, na primjer u Saharu, vidjet ćete ogromna debla drveća, tamo je nekada bila ogromna šuma. Danas je to zatrpano, danas je to uništeno, danas tamo toga nema, danas je tamo pustinje. Čovek je uništavao, kaže nam istorijski izveštaj koji je zapisan u Mojsijevim knjigama, Mojsije je zapisivao tu istoriju, koju možemo čitati u Svetom pismu, to je najpouzdanija i najtačnija istorija koju imamo. I Mojsije nam govori o tome da su se ljudi toliko pobunili protiv tvorca, da su tako uništavali jedni druge, da je došao trenutak da su oni uništavali sve što ima veze sa moralom. I u tom trenutku tvorac je na jedan poseban način zaštitio jednu malu grupu ljudi koja je želala da ostane verna zakonima zdravlja. U pitanju je bio Noe i njegova porodica. I na jedan poseban način tvorac je sačuvao svoj narod, koji je u tom trenutku činilo samo 8 ljudi. Bilo ih je malo. Vi ste protiv celog sveta, ne možete vi protiv celog sveta. Šta to radite? To što vi radite je nazadno, primitivno. Nećete da prihvatite modne trendove. Tvorac ih je zaštitio. A ove bezbožnike, ove nasilnike, ove razbojnike, ove kurvare, bitange, trpeo ih je, pozivao na pokajanje, da se okrenu zakonima života, oni su to odbacivali, postavili su sve gori i onda su u jednom trenutku došli prešli jednu crtu posle koje više nema povratka. I onda su morali da budu uništeni. Postoji istorijski izveštaj o tome da se pre oko 4.500 godina desila jedna stravična katastrofa na celoj planeti. Vodena katastrofa, potop, gde su ti bezakonici i sve na kopnu je bilo uništeno, osim jednog malog broja ljudi, znači koji su bili na strani tvorca i jedne male grupe životinja koji su preživjeli tu kataklizmu i nastavili kasnije da žive posle potopa. Znači, sve je bilo uništeno. I vi danas, gde god uzmete da kopate, evo sad kad bismo ovde uzeli da kopamo, ovde gde ja stojim, nećete na groblja organizama, na fosile, na sve strane. Groblja. Evo možemo pogledamo slajd. Ovo su groblja školjki. Na sve strane možete da odete na okolna brda i planine, vidjet ćete mnoštvo školjki. Pitajte nekog geologa. Otiđite
na reku gde se vrši iskopavanje, gde su šljunkare. Pitajte onog čoveka koji radi sa bagerom, jel ima tu nekih fosila? Može sledeći slajd. On će vam reći da pronalazi razne kosti nekih životinja, da pronalazi razne neke stvari, to oni bacaju. Ovde vidite groblja, amonita. Evo, na sledećem slajdu možemo da vidimo jedno brdo u Americi. Na tom brdu su bukvalno zatrpani hiljade i hiljade dinosaurusa. Znate, dinosaurusi su životinje dugački po 12 metara. Oni su bili jednostavno zbrisani tom vodenom kataklizmom koja je nosila zemlju, mulj i zatrpavala. Nigde u prirodi vi nećete vidjeti nastanak fosila. Jer da bi fosil nastao, organizam mora da bude živ zatrpan. Krava kad ugine, ona se raspadne, ona ne može da se fosilizuje. Pas, mačka. Da bi organizam se fosilizovao, mora da bude rapidno zatrpan pod zemljom. Da ga ne bi mikroorganizmi pojeli predatori, da ne bi došao kontakt s kiseonikom, da se ne bi dezintegrisao. Pod zemljom dolazi do jednog procesa mineralizacije, očuvao se struktura, taj organizam se okamenuje i mi da imamo fosil. Međutim, na sledećem slajdu pogledaćemo kako zastupnici koncepta slučajnog nastanka sveta, koncept evolucije, objašnjavaju fosil. Oni kažu, znate šta, ne mora da bude katastrofa, mogu fosili slučajno nastanu. Naprimer, evo ovde na gornjem slajdu, možete da vidite, oni kažu, jedan mamut ide u potragu za hranom, upada u neko muljevito jezero, to je ovaj gornja slika, ne može da izađe iz tog muljevitog jezera, on tu ugiba, pada na, kao leš, kao na dno ovog jezera muljevitog, dole ispod zemlje ide ovaj podzemni izvor vode koji donosi vodu, taloži sediment i oni tu bivaju zatrpani. To je konvencionalno objašnjenje. Međutim, kad izađemo na teren, vidimo da nije tako. Da li mogu mamuti ovako se fosilizuju? Da li riba može da padne na morsko dno pa da zatrpa sediment i da se tako fosilizuje? Pogledajmo sledeći slajd. Na ovom slajdu možemo da vidimo fosil ribe koji guta malu ribu. Da li je ovo nastalo dugim vremenskim periodima, polaganom taloženjem? Očigledno da ova riba živa zatrpana. Evo na sledećem slajdu pogledaćemo još jedan primer. Ovakvih ima primera bezbroj. Velika riba guta malu ribu. Dokaz za katastrofizam. Na sledećem slajdu vidjet ćemo jato riba. Imate regione na 10 kvadratnih kilometara jato riba zatrpano. Zavisite kakav je to bio agens koji je zatrpao ribe na tako velikoj površini. Na sledećem slajdu pogledat ćemo jednu pećinu u Austriji, pećina Miksnice, evo na sledećem slajdu vidjet ćemo ulaz u pećinu, a na sledećem slajdu vidjet ćemo kako izgleda poprični presek ove pećine. To je jedna dugačka pećina i u periodu od 100 godina u ovoj pećini je otkopano 30.000 medveda. Može sledeći slajd. Evo, to su fosili tih medveda. Može sledeći slajd. Možemo da vidimo i sledeći. 30.000 medveda zatrpano. Zamislite kakva je to bila kataklizma. Na sledećem slajdu vidjet ćemo jedan najpoznatijeg fosila mamuta, u pitanju je Beresovka mamut, koji je pronađen u Sibiru. Inače, Sibir je prepun mamuta, duboko zaleđenih u ledu. To su mamuti koji su tako zaleđeni kada ste ih stavljaju za mrzivač. Kada su kratka leta u Sibiru, onda dolaze vukovi, kada se led otopljava i kada se neki mamuti pojave na površini, dolaze vukovi i kidaju meso. Čak su i ljudi kidali meso, sekli, pravili, pekli šnicle. Na ruskom dvoru su čak imamo izveštaj, jeli, kažu da je meso ukusno. Pazite, procenjuje se da u Sibiru u ovom trenutku ima preko 5 miliona duboko zaleđenih mamuta, to su procene, preko 5 miliona. Istorija beleži da su trgovci iz Kine dolazili iz celog sveta i tamo iz leda Sibira izlačili kljosti, ove slonove kosti, mamutske kosti i tu slonovaču prevozili i trgovali s njim. Koliko je tu zaleđenih mamuta? Ovaj mamut, takozvani Beresovka mamut, kako su ga nazvali, je najpoznatiji po tome što su u njegovom stomaku je pronađeno nesvareno tropsko bilje. I to je šokiralo naučnike. Kako je moguće u severnom polu zaleđen mamut koji jeo tropsko bilje, bilje koje raste na tropskoj livadi. I onda su zvali stručnjake za smrznutu hranu da objasne o čemu se ovde radi i oni su rekli, znate, ovi mamuti su pasli na nekoj tropskoj livadi, odjednom je došla neka velika voda, temperatura se naglo spustila na minus 100 stepeni Celzijusa i više od toga, i oni su bili zaleđeni duboko. Kaže, kako je to, šta se tu desilo, mi ne možemo da objasnimo. Međutim, ako čitamo izveštaj u Svetom pismu, ako čitamo Mojsijev istorijski izveštaj, onda nema dileme, onda nema problema. Desila se katastrofa, strah.